I veliki prvo svima ljudi, what's up everyone, kako god, dobrodošli u moju novu epizodu. Danas, kao što vidite, igramo Brawl Stars, yeah. Stara igrica, pa dobro, nije nešto puno, ali ono, opet, sigurno se. Evo vidite, kao što vidite, došli sam do 1080, znači skoro 1000 epizoda ima jedan free box, ekstra. Imamo jednu super ertu, ovaj Rico, dobio sam ga, ali baš pre 5 minuta i htio sam da isprobam kakav je ono, znate, kvalitet. A i nisam baš imao ideje za video, pa hajde da, znači, pa sam evo upalio Brawl. Ljudi, dakle, da uzmemo sada, koristit ćemo Rika, prvi level, znači onako skroz super, optimalno. Ovdje imamo neki big game, možda igramo. Htio sam da vidim prvo, imamo, znači, ajde da imamo 3 nove mape, Brawl Ball, Bounty i Big Game. Ja sam htio da isprobamo prvo za početak Brawl Ball, ali skroz novi update, nikad, znači, nisam igrao na Brawl Ballu i zato baš i hoću da vidim. Dobro, da vidimo kakav će ovo meč biti. Wow, čekaj, lopta je ista. Pa ništa se nije promenilo, rekli su da će nešto biti drugačije. Ali deru nas, jako nas deru. Nije dobro. Foki. Čoveče, pa nema šanca. Pa ne vredi, bre. Mnogo su jači. Ako ovdje ima nekog nema. Moramo ovako da protečamo u buš. Ok, otvori nam je put, super. Evo, ulaz, ne! Kako nije ušla, what? Ovo je neki fake 100%. Ljudi, iskoristio sam svoj ulti, znači sad sam upravo odbranio go. Ovo je bilo jedva. Jako mi je malo pride health-a ostalo da nije mene, sad bi ovo već primili smo go. Ništa ovog bera, ne, kako blizu, tako daleko. Moramo da malo odrašamo ovog tipa. I pali. Samo što mi nije ono. Ok. Dobro. Možda ipak nije bilo dobro da igramo sa njim. Ne znam, mislim da nije tako dobar izbor s njim da se igra i to. Ok, eliminisali smo od boja. Možda nisam trebao. Oni će da se go respawnaju. Ne znam. To go. Idemo bre ljudi. Dali smo go. Ovo je baš fantastik. I ovako. Bam. Čoveče, dvoje odjednom, ovo je baš bilo precool. Samo ovaj glupi Barley ostao živ. Moram da ga sklonim. On je pretnja. I... da. Kakav funeral, ljudi, wow, ovo je zaista spektakularno. Znam, bre, ja sam najjači, bre. 8 trofeja, okej. A kad igramo solo, dobi se malo više. Ajde kada oni hoće, ali ne mogu. Ne znam, baš mi se ne sviđa ovaj Barley. Također sam dobio i Broka, odigrao sam jedan game s njim. Jako je loš, znači ne sviđa mi se Brok, ne znam da li će ga uopšte kad i koristim. Nek samo tu stoji onako kao imam brawlera, a inače zaista mi se ne sviđa. Dobro, ajde, odigrali smo, imam 15 karata. Odigrat ćemo sada Bounty, da vidimo da li će biti bolje Bounty. Ako bude bolji, pa bolji. Ljudi, krenuli smo. Ovdje mi malo laguje, ne znam zašto. Ili ovo je ako Rico hode, ne znam. Evo ga Bull. Neće da mi ubiješ, ne. Dobro, osvetio sam je. No problem. Vamo, ne. Bull. Ne, fuck you BB, fuck you. Ok, dobro, možda bi ponovno volim ulti. Baš volim ovaj Rico ulti, jako mi se sviđa, nešto kako ono izrašuje sve. To je baš strava, wow, evo ga. Pa daj meni jedan kill. Dobro, evo ga jedan kill. Kako ćemo, idemo ovako. I ovdje.
Sve ih on pobio, a ako je onoliki damage napravio, fuck you bre igrice, nepošteno. I ova Piper misli uzima kill. Ej, sada, ko je uradio 360? Yeah. Fuck you svim, ajde. Dobro. Ovdje malo. Nemoj da me ubiš. No. Ubiće. Dobro, neće me ubio. Neće da me... ne bull, ne snap. Dobro, Piper ovdje ima prednost. Ok, evo ide ovaj ovdje sljedeći. Ok. Lord kao... A sve ja radim. To, još jedan kill. Ja bre, imam najviše killova. Ja i ova Bibi. Ne, ja mislim da imam ja. No, udje. Au, fuck you. Aj, izraši ga. To bre. O, ekstra. Ja i ova Bibi. Ao, ne, iskoristit ću ulti. Ne smije da nas ubije. Ekstra. Ja sam bude master kill, znači opa. Runda ni malo teška. Evo da imam jedan savršen chest. Da će bude nešto tamo, nema šanse. Sam upravo pre par minuta dobio novog, ali opet. Da. Fuck you, što će mi je Brock? Zašto mi dajete Brocka? Daj mi... Neće da mi daju Rick, a meni baš treba Ricku, nemam point za Rick. Ali opet mi dali Brock, fuck you. Dobro, imam 15 tiketa, tako da mislim da može da igramo s... Beše ako stavimo ovo, dobit ću više ovih doubler, ali meni iskreno ne treba, već sam dobio broj, tako ćemo na 1. Duže će da traje game, a? Jedan Dynamite. Fuck you, Dynamite. Pa koliko imam ja health, Dynamite, fuck, ne mogu da izgovorim njegovo ime, bi me ubio svakako običnim udarcem. A tek sada me bukvalno hitac ima duplo više health, mi se da Giant. Fuck you, vidi. Znao sam ljudi, znači, jednom da baci ovaj njegov TNT na mene, ja sam deadly boy, znači, bukvalno znao sam. To je tako očigledno bilo. Ne treba da se nadam kako sam. Ajde malo da ga šotim. Treba mi ulti. I... to je šotim. Ne, fuck. Još sam živ. To nije bitno, sam ga sada upravo izmašio. Beži. Pa Rosu on ljušti, a kamoli mene. Dobro, ovdje sam se malo spasio. Ok. Beše, daj nek može da ima onaj... Ok, ovdje. Malo baci ovdje. Ne. Fuck you, nemoj da mi sad da radiš to. Nemoj da mi sad radiš 360. Ovdje. Pa fuck you, bre! Dobro. Ivo. Pa znao sam da je game over. Ne treba da mi ti kažu da je game over. Već sam to ranije znao. Fuck you. The skills! Znam da će mu biti Neće, liga. Ipak nije toliko neki profi igrač. Dobro, šatem ga. Ajde bar ulti. Možda da ga i ubijemo, ne znam. Mislim da će stiram, imam još minut, on ima oko malo helta. Dobro, i onda idemo, rešit ćemo ga, nije problem. Da vidimo, evo gde si Dynamite, pičkali ti materina, dođi vamo. Wow, i ozbiljno. Wow. Ovo je baš ponižavajuće. Dobro. Tu je, evo ga. Ajde bre, uradimo taj... Ne sada. Tako nam malo fali. Čekaj, 2 minuta. Kako ide vreme na više? Ne kapiram. Valjda imamo vreme da ga uništimo. I naravno meni zabagovalo, hvala bogovima. Kako to volim, ljudi, ovo je super. Trebalo da igram na trofeje danas i sad da mi ovako zabaguje. Ako neko pita, ja sam gubio. Ako neko pita, ja sam dao zadnji udarac. Kako nije? Samo... Ne kapiram, zašto nema idu unapred, ne kapiram ono. Ali šta je briga, dobio sam star ticket i 17 to onih stvarčica. Patetik. Wow. Ovo je stvarno... Wow.
Pa ne znam, ne znam ni da li bi Rico bio toliko dobar za Dynamite, ne znam. I don't know. Kako god, ovdje pa da, nemamo ni jedan poen za ovog našeg Rika. Ali hvala Bogu, zato smo dobili pojene za Broka, kako sam happy ljudi, znači I so happy. Nego, vi mi recite ako hoćete da igram jednom s Brokom, ali to bi bio put u jednom smeru, onom lošem. Vidite kako sad Rico drži oko palac na gore, ali kad ja uzem Broka, on drži palac na dole, sad neće, ali on to misli, on to želi da radi, ali neće sada pred vama da ne bi ispao kao zloć, ali jeste, ja znam kakav je Brok. No, ovo je bilo to ovog videa. A ako vam se svidjela ona prošla moja epizoda, meni se iskreno veoma svidjela ona igrica koju smo juče igrali Battle Bay, veoma je super, mada i Brawl Stars. Najvjerojatnije ću da izbacim još neki video, mada sada hoću neku novu igricu da izbacim, tako da vi mi pišite u komentarima koji biste ili su najviše htjeli. A mi sviramo u sljedećem videu. I'm out.